Слушай, ну, Костяна, дай ту и кай бе пози, и он не знаю. Увеку, я знам то, она бах 40 на телефону могла, я знам то. Нема, по любовице. Ja sam popila, ti si rekao da te se neću da te provetrila. Jer sam ja popila, misla sam da ne želiš više. Pejo. Ti operi. Pejo, ja ću odneti ovdje. Ma nemoj. Ja ću odneti da ti operi. Ja sam danas pravila. Ja sam pravila da jedeš. Ja sam opravila danas. Šta si? Od prve, od kućama, kućama, kućama. Dobra, ja ću. Hoćemo stuširati? Hoćemo.